Нас je mama probudila u 7 sati ujutro i rekla dečki počeo je rat. Slavik je brzo bacio se na poda i na ruka na glave. Ja sam ovako sam stajao i gledao, vidio sam sve bombe. Sve sam vidio, i puškice i bombe. Naše putovanje je išlo da smo mi do granice došli s tatom, čekali moju tetu da ona dojde i nas uzme na svojom autu i mi bomo išli u Hrvatsku. Uzeli smo puno tople odjeće, hrane puno i to je bilo sve 5 vreće. Velike 5 vreće. Nas su dopelili na farmu, mislio sam da to je velika lijepa kuća. Ja sam čuo da to je farma, ali ja nisam, možda to je neka riječ na hrvatskom druga, tko zna. Ja po početku kad išla u školu, meni bilo teško zato jer ja ne znala po početku gdje moj razred, kako govoriti s prijateljima, kako pisati. A sad meni je jako dobro i sad jako lako. Ja sam hodao bez prevoditelja. Slavik je učio u ovom razredu kada je bio u 4. ja sam u 3. Ja sam hodao k njemu na odmore da uzmem prevoditelj i da pokoristim njim. Slavik je ponekad je rekao ne, ali kad sam nazoveo mamu, dobro je bilo. Ja slučajno sam rekao 50 penisa, ja nisam skužio zašto svi smiju. Onda učiteljica isto počela smijeti. Ona je rekla, ti kužiš što si rekao? Ne. A mi ne znamo kad ćemo vratiti. Звірі йдуть у лютий бій, нічка буде дай мене, татко звірів прожене,